Mladić iz Kine primljen je prošle nedelje u bolnicu zbog vrlo jakih bolova u grudima, da bi se ispostavilo da su ih prouzrokovali ključevi njegove kuće koje je progutao prethodno veče. Evo i pet zanimljivih činjenica o ovom neverovatnom događaju. Neimenovan je muškarac koji ima 26 godina iz Guangdonga, izašao je posle posla sa prijateljima na piće. Kada se vratio kući usred noći, nije mogao da uđe i uzaludno je tražio ključeve, pa je morao da probudi ukućane da bi ga pustili unutra. Pošto je bio izuzetno pijan, pretpostavio je da ih je negde izgubio, što ga nije zabrinulo, pa se odmah sručio u krevet. Međutim, kada se sledećeg jutra donekle otreznio, osetio je oštar bol u grudima i odmah otišao u bolnicu. Šokirani lekari na rengenskom snimku odmah su uočili ključeve u jednjaku. Pitali su pacijente da li se seća gde ih je ostavio, ali nije mogao da im objasni kako je uspeo da ih proguta, jer se, kako kaže, ničega nije sećao. Lokalni portal Sohu preneo je da je bio iznenađen otkrićem, isto koliko i doktori. Konzilijum se posle analize slučaja odlučio za hitnu operaciju, jer je izvlačenje stranog tela kroz usta endoskopijom bilo previše rizično, dok bi prirodno izbacivanje moglo da izazove povrede i zagušenje creva opasno po život. Zahvat je bio težak i prilikom prvog pokušaja ključ sa plastičnim priveskom je zapeo za zid jednjaka, pa su lekari i ovako brojčano oslabljeni zbog odmora morali da probaju nešto drugo. Na kraju je anesteziolog uspeo da preciznom dozom analgetika dovoljno opusti mišiće jednjaka pacijenta da hirurg izvuče ključ. Kako je došlo do ovog incidenta i dalje nije poznato i verovatno nikada neće biti.